Poštovani gledalci, ovog petka družimo se u emisiji Gumari i kao što ste navikli i ovo izdanje emisije započinjemo sa prvim timom. U 22. kolu dočekali smo ekipu Žitorađa i pobedili sa 4-2. U narednim minutima gledamo najzanimljivije detalje sa tog meča kao i izjave trenera posle utakmice. Dobar dan i dobrodošli na Trajalov stadion, duel između Trajala i Žitorađe u okviru 22. kola Srpske lige Istok, lider na tabeli protiv poslednje plasiranog tima. I ovog trenutka počela je utakmica u okviru 22. kola Srpske lige Istok. Loptu Vojinović, centar šut Vojinovića, neoprezna intervencija beka gostiju, dobar je sada fudbaler Trajala Dušan Stević. Aleksa Beskorvajni u zoni šuta, može da uputi udarac, namešta se. Beskorvajni, odlična odbrana. Stanojlović. Aleksa Beskorvajni ima dug korak. Beskorvajni izdržao je duel. Velika prilika, kakva šansa za Beskorvajno. Udarac sa ugla za Gumare, dobra prilika. Ilić Mihajlo. Ispred Ilića je Dinić. Centar šut. Ali može sve da nadoknadi Trajal sada. Da vidimo, Filip Đurović, dobra prilika. Dušan Punoševac, korner za Trajal, dobro ubačena lopta. Šansa za Gumare i preko gola od belih igrača. Aleksan Janković je pogrešio, nema ofsajda. Velika prilika za Filipa Đurovića, 100%-na šansa i gol! Gol, gol, gol! Filip Đurović i 1-0 za Trajal. Dvadeset minuta su odolevali gosti, ali eto, Filip Đurović koristi ovu loše postavljenu ofsajd zamku. Gogić, sjajno prolazi Gogić, lažnjaci Gogić, udarac, sjajno Gogić prolazi. On je to i učinio. Gol, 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 gol! Filip Đurović i 2-0 za Trajal, sjajan korner Filipa Gogića. I onda Đurović u maniru rasnog strelca povećava prednost Trajala u meču sa Žitorađom na 2-0 u okviru 22. kola Srpske lige Istok. Brazilski potez fudbalera u belom dresu. Evo akcije Žitorađe, velika prilika i pogodak. 2-1, strelac je Duško Aleksić. Eto, neopreznost u redovima Trajala. Bila je šuplja odbrana ovoga puta, zaista. Postigao je 2, može i dalje Fića. Nije sve rekao u ovom meču, kakav lažnjak Đurovića. Idemo, Fićko, kakva prilika. I ovog trenutka kraj prvog poluvremena, posle prvih 45 minuta u okviru 22. kola Srpske lige Istok, Trajal vodi sa 2-1 protiv Žitorađe. Oba gola za Trajal postigao je Filip Đurović, a pogodak za goste postigao je Duško Aleksić. Ovog trenutka počelo je drugo poluvreme. Filip Gogić. Odlična akcija Trajala. Đurović, šansa, velika prilika i ostaje bez promene rezultata. Todorović. Centar, šut. Prilika je i pogodak. 2-2. Neverovatno. Filipović. Broj 7 i 2-2. Kakva greška u postavljanju odbrane Trajala. Nema ofsajda, Filip Đurović. Bratislav Simić, tačnije, Filip Gogić. Velika prilika, 11-erac za Trajal. I evo Mime koja daje znak. Filip Đurović, udarac i gol! Gol, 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 gol! Hetrik Filipa Đurovića i 3-2 za Trajal. Ševac, ubačena lopta, šansa je za Trajal. Dedijer namešta se na zonu šuta. Dedijer, udarac, odličan, bomba! Gol, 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 gol!
Marko, Denijer, 4-2 za fudbalere Trajala. Ovog trenutka kraj meča, poštovani gledalci, fudbaleri Trajala u okviru 22. kola Srpske lige Istok, ovog 12. aprila 2024. godine, pobedili su Žitoraću rezultatom 4-2. Ja vas pozdravljam i ostanite dalje na ovom kanalu. Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare povodom utakmice Trajala Žitorađa koja je odigrana i završena rezultatom 4-2 u korist Trajala. Prvo ćemo čuti šefa stručnog štaba fudbalskog kluba Žitorađa, Dragana Gavrilovića. Gospodine Gavriloviću, da čujemo vaše utiske i kako ste vi videli ovaj meč. Dobar dan svima. Pa mi smo znali da je ekipa Trajala veoma kvalitetna ekipa. Mi smo u takvoj situaciji da smo već ispali iz lige. Situacija nije najsjajnija kod nas, ali smo došli da se nadigravamo sa ekipom Trajala, što smo, mislim, i pokazali u ovoj utakmici. Uspeli smo da damo dva gola, imali nekolicine šansi, ali opet je prevagnulo kvalitet ekipe Trajala. Znači, ja čestitam ekipi Trajala, pošto su danas i zvanično ušli u prvoj ligi. Najveće uspeh je da imaju i da postignu što bolje rezultate. Hvala puno i puno sreće na ostavku takmičenja. Sada ćemo čuti šefa stručnog štaba Trajala Ivicu Momčilovića. Gospodine Momčiloviću, dakle, Trajala je 8 kola pre kraja prvenstva obezbedio ulazak u prvu ligu Srbije. Pa eto, da čujemo koju reč o tome i koju reč o utakmici protiv Žitoraća. Pa, dobar dan svima. Ja bih se pre svega zahvalio kolegi Gavriloviću na lepim željama. Prvo bih čestitao, znači, mojim momcima na zvaničnom ulasku u prvu ligu, svim ljudima u klubu, oko kluba, svima zaposlenima, navijačima, bi takođe čestito, znači, ovaj veliki uspeh 8 kola pre kraja prvenstva da se obezbedi ulazak u veći rang. Što se same utakmice tiče, nešto smo danas kombinovali, igrali bez par standardnih igrača, pružili šansu mlađim igračima. Prvo poluvreme nije bilo dobro, mislim da su igrači malo i opušteno ušli u ovu utakmicu, ali u svakom slučaju zaslužena pobjeda i ekipi Žitorađa bi poželio sve najbolje. Hvala puno i naravno puno sreće i u prvoj ligi u nastavku prvenstva. Hvala. U nastavku sledi naša standardna rubrika Gumari kod kuće.
Između dve prvenstvene utakmice naši fudbaleri imali su i kup utakmicu, dakle odigrano je polufinale kupa Rasinskog okruga Trajal Meševo. Pre nego što pogledate golove sa tog meča, čućete šta su izjavili šef stručnog štaba Ivica Momčilović i naš igrač Dedijer. Dragi kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Između dve prvenstvene utakmice očekuje nas polufinale Kupa Fudbalskog saveza Rasinskog okruga, dakle sutra na gradskom stadionu od 16:30 dočekujemo Meševo. O očekivanjima pred ovu polufinalnu kup utakmicu govorit će danas šef stručnog štaba Ivica Momčilović i igrač Marko Dedijer. Šefe, dobro poznata ekipa, dakle dva srpsko-ligaša se sreću u polufinalu, pa da čujemo kakva su očekivanja. Dobar dan svima. Pa jeste upravo tako. Mi smo iz dve utakmice u prvenstvu odigrali protiv ekipe Meševa, dva puta smo ih pobedili, međutim u ovoj polufinale kupa oni se nadaju da uđu u finale. Nama je cilj takođe da uđemo u finale i da osvojimo ovaj trofej i cilj nam je da se plasiramo među 32 ekipe Fudbalskog saveza Srbije. Drugi polufinalni par je Jedinstvo 1936 i Trstenik. Koga biste volili u finalu? Po ne bih biro. Nama je znači sve jedno, bilo koja ekipa da dođe, naš cilj se zna, znači to je osvajanje kupa Rasinskog okruga i na tome se završao. Mislim da Jedinstvo je po meni kvalitetna ekipa, nadam se da će oni dođu u finale i tako da s njima igramo finale. Da li će biti nekih rotacija u ekipi s obzirom da su tu i prvenstvene utakmice? Pa imamo povređenog Uroša Raškovića koji ima rupturu zadnje lože, tako da smo bez njega nekih 2 do 3 nedelje, tako da će da bude promjena u ekipi, ali kažem, igrači koji budu izašli na sutrašnju utakmicu spremni su za novi podvik. Šefe, hvala puno i nadam se da se vidimo u finalu. Hvala. A sada ćemo čuti i Marka Dedijera. Marko, jeste li ti i tvoji saigrači spremni za sutrašnji okršaj sa Meševom? Dobar dan pre svega svima. Pa mi jesmo spremni kao i u svaku utakmicu do sada, ulazimo maksimalno fokusirano. Analizu smo odradili, poznajemo ekipu Meševa, ovo nam je drugi meč u ovih 2 meseca sa njima. I mislim da ako budemo odradili ono što nam je šef zadao zadatke, da nećemo imati problema, da uđemo maksimalnu utakmicu i da se mi pitamo i da uđemo u finale. Morate biti maksimalno spremni jer su kup utakmice takve da nema popravnog. Tako je, nema popravnog i mora biti fokus 90 minuta čitav utakmicu. Marko, hvala puno, puno sreće sutra. Hvala. I također nadam se da se vidimo u finalu. Hvala. Da li ima pitanja? Ako nema, hvala vam puno. Za koji trenutak očekujemo da ovaj meč počne? Glavni sudija meča je Miloš Milenković sa pomoćnicima Lazarom Jovanovićem i Milanom Milenkovićem. Počeo je meč, Meševo u belim dresovima, Trajal u svojim tradicionalnim crno-žutim. Punoševac može da centrira. Gogić, šansa je Ilić, odlična prilika, Simić i promašaj. Simić, udarac i ovo je bila izuzetno dobra prilika i odličan udarac Bratislava Simića. Dva opasna napadača Trajala. Ilić, dobra prilika. Ilić, udarac Ilića, ali pravo u golmana Luku Markovića. Gogić, izlazi na njega Luka Marković, ali Gogić je tu i dalje sa loptom. Može da centrira, Nikolić je tu povratna, Đurović, golčina! Gol, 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 gol! Filip Đurović, 1-0 za fudbalere Trajala u 37. minutu meča. Bez Korvajni, Filip Gogić, udarac Gogića želeo je da iznenadi golmana Markovića, lopta je otišla u gola u tu 43. minutu meča.
Gogić. Može da šutne Gogić odavde. Namešta se Gogić, udarac i gol! Evrogol! Gol, gol, gol! Filip Gogić. 43. minut utakmice. Evrogol Filipa Gogića i 2-0 za Trajal. I ovog trenutka sudija Miloš Milenković svira kraj prvog poluvremena. Odlična fudbalska predstava u Kruševcu i dva sjajna pogotka Filipa Đurovića i Filipa Gogića. 2-0 za Gumare. I ovog trenutka sudija iz Kruševca Miloš Milenković dao je znak za početak drugih 45 minuta. Brzonogi Simić, Nikolić, Nikolić, šanse, udarac i za malo je bio neprecizan fudbaler Trajala sa brojem 11. Lazar Nikolić. Dobra akcija Meševa, centar, šut na drugu stativu i za malo da to bude autogol. Udarac sa ugla za goste, šansa je. Odbranili su se Gumari. Živić, udarac je i preko gola. Dobra akcija fudbalera Meševa, još jedna. Prilika za fudbalere Meševa, Luka Marković, udarac i promašio je. Dobra prilika za fudbalere Trajala, Đurović napada zonu šuta, Đurović, Bratislav Simić, kakva prilika je to bila sada za fudbalere Trajala. Filip Gogić, Gogić odlično prolazi, Gogić, kakva asistencija i gol! Gol, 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 gol! Fudbaleri Trajala vode sa 3-0. Punoševac iskusno se postavio. Luka Marković, kakav udarac! Punoševac. Greška je jedna od retkih grešaka Punoševca. Nemanja Žiža, dobar udarac. Namešta se Marko Đorđević, Simić, umalo da postigne pogodak, četvrti za Trajal. Bila je to solidna akcija fudbalera Trajala. Fića sada loptu vraća do Đorđevića. Đurović gađao je odlično, ali promašio. Žiža. Ovog trenutka kraj utakmice. Poštovani gledaoci, fudbaleri Trajala u okviru polufinala Kupa Rasinskog okruga pobedili su Meševo 3-0. Dva pogotka postigao je Filip Đurović, jedan Filip Gogić. Bojan, evo, izborili ste i finale Kupa Rasinskog okruga. Dakle, bili ste bolji od ekipe Meševa, pobedili ste 3-0, pa da čujemo komentar što se tiče ovog meča. Pa mislim da je bila jedna prava takmičarska utakmica. Momci su shvatili maksimalno ozbiljno od prvog minuta. Ja im ovom prilikom i čestitam na finalu. Mislim da smo dominirali posebno u prvom poluvremenu, postigli golove na vreme. Drugo poluvreme onako malo uz neke zamene napravili isto dobru igru i zasluženo pobedili sa 3-0. Imali smo i jedan prelep gol, to je Evrogol. Pa imali smo gol Gogića koji je bio stvarno onako za neke televizijske špice. Mislim da je cela utakmica i cela ekipa odgovorila danas baš onako kako treba i da je zasluženo pobedila. Hvala i puno sreće u finalu s obzirom da ćete se sresti sa Jedinstvom 1936. Hvala i vama. Moj kolega Dušan Zdravić potrudio se i ovoga puta da izmisli nešto novo i da snimi Gumare kod kuće, pa nadam se da ćete u narednim minutima uživati u ovim kadrovima. Thank you.
Pred nama je 23. kolo Srpske lige Istok, dakle gostujemo Timočaninu. Naravno, konferencija pred ovaj meč je održana, pa da pogledamo kakve su očekivanja i da li su igrači spremni za još jednu pobedu. Poštovani kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju fudbalskog kluba Trajal. Pred nama je 23. kolo Srpske lige Istok. U nedelju od 16:30 gostujemo Timočaninu iz Knjaževca. Utakmica se igra u Pirotu. Nešto više o ovom predstojećem meču reći nam danas šef stručnog štaba Ivica Momčilović i igrač Dušan Stević. Šefe, kakva su očekivanja? Dakle, svi nekako želite da budu ti koji će Trajal da pobede. Verovatno će i Timočanin pokušati, pa da čujemo kakva su očekivanja. Dobar dan svima. Pa jeste upravo tako. Svi bi da nas skinu s trona, da nas dobiju, da budu prva ekipa koja će da dobije Trajal ove sezone. Međutim, mi se ne damo. Idemo i na ovu utakmicu po nova tri boda, da ostvarimo 23. pobjedu, što su ekipe. Timočina tiče, radi se o dobroj ekipi koje su zapali u nezavidni položaj, njime su neophodni bodovi, međutim, kažem, moji igrači su spremni da odgovore svakom izazovu i nadamo se novi pobjedi. Što se tiče kadrovske situacije, da li ima problema ili ne? Pa, kao što sam rekao i prošli put protiv Meševa, van stroje je Uroš Rašković. Danas je Filip Gogić posle utakmice sa Meševom dobio neki nezgodan udarac. Danas nije trenirao. Povoljna okolnost zato što je Pepe Vojinović posle onog izlaska sa terena na utakmici sa Meševom danas odradio trening. Nadamo se da će i Filip da bude spreman za nedelju i da ćemo opet u najboljem sastavu da izaćemo. Hvala puno, puno sreće u nedelju. Sada ćemo čuti i Dušana. Dušane, da čujemo nešto više o ekipi. Koliko dobro poznajete Timočanin i jeste li spremni? Pa, poznajemo odličnu ekipu Timočanina. Igrali smo sa njima i prijateljsku utakmicu u pripremnom periodu, tako da radi su jednoj dobroj ekipi. Međutim, znamo da neće igrati par standardnih igrača, ali takođe ovo su neke najteže utakmice gde se one bore za opstanak, a mi pokušavamo da nastavimo niz, da pobedimo 23. put, tako da bit će jako teška i zahtevna utakmica, upravo zbog tog što se oni bore za opstanak i pokušat će na svaki mogući način da nas dobiju. Koliko je teško igrati protiv takvih ekipa koje nemaju šta da izgube? Pa, mnogo je teško, nije da nemaju šta da izgube, mnogo će da izgube ako padnu niži rang, ali mislim da imaju mnogo motiva da nas dobiju, pored tog što pokušavaju u prevodu da budu prva ekipa koja će da nas dobije i još takođe da se bore za opstanak gde su im bodovi jako, jako potrebni. Iskreno se nadamo da neće uspeti baš Timočanin da vas dobije, da ćete se vratiti iz Pirota sa nova tri boda. Nadamo se. Hvala puno i puno sreću nedelju. Hvala i vam. A hvala i vama. Naša fudbalska akademija Trajal Bambino iz dana u dan je sve veća i beleži sve veći broj dece. Kako je počela, šta rade na treninzima, razgovarali smo sa koordinatorom Borisom Jakovljevićem. Boris, evo, sa lepim vremenom izašli ste iz hale, dakle krenuli ste sa treninzima na otvorenom. Pa eto da čujemo u čemu se sada sastoje treninzi, da li su deca više raspoložena za fudbal s obzirom da su na svežem vazduhu. Baš tako kao što ste rekli, posle jednog perioda kada nam vremenske prilike to nisu dozvolile, uspeli smo da izađemo na otvoreni teren ovde sportskog centra Borca u Bivolju i od sada ćemo ovde održavati naše treninge. Mislim da su deca zaista presrećna i prezadovoljna time, jer atmosfera ovde je svakako više fudbalska nego što je to bilo u hali i u sali gimnazije gde smo do sada održavali treninge. Samim tim vidimo i po broju prijava roditelja koji se javljaju na naš broj telefona da su oni izuzetno zadovoljni ovde uslovima i da jednostavno očekamo tek dodatni priliv dece kako je ovo naravno vreme vrlo lepo za rad na otvorenom.
S obzirom da su ovo deca od 6 do 12 godina, čemu ih prvo učite? Imamo jednu filozofiju da je taj period života deteta vrlo pogodan za mnoge stvari, mnoga znanja, tako da taj fudbalski trening koji održavamo sa njima koristimo da im mnoge neke i životne vrednosti usadimo, neke navike, tako da svakako oni su zaista u ovom trenutku kao neki sunđeri mali koji pijaju mnogo nekih stvari i oni u nama vide i neke uzore trenere koji naravno pored roditelji i porodice, tako da se trudimo da mnoge neke stvari koje su potrebne da ih učimo, da iskoristimo tu priliku zato što je fudbalski trening mesto gde oni sa velikim zadovoljstvom dolaze i jednostavno naša moć u tom smislu je velika da dobijemo od njih tu neku povratnu informaciju koja je nama izuzetno bitna, mogu slobodno da kažem koliko i te neke fudbalske veštine. S obzirom da smo rekli da je to uzrast od 6 do 12 godina, da li su svi u istoj grupi ili ih odvajate, jer pretpostavljam da ne mogu isto da uče oni koji imaju 6 i oni koji imaju 12 godina? Tako je, mi organizujemo jedinstveni termin treninga upravo iz razloga da se oni osete delom kluba, da budu svi zajedno, a sam trening je koncipiran tako i organizacija je takva da se dele u grupe po uzrasnim kategorijama. Da ne pominjem naravno da je i sam metodološki rad sa njima prilagođen samom uzrastu deteta, od veličine terena, od stvari koje oni rade, tako da je velika razlika između deteta koje na primjer ima 6 ili 7 godina koje tek ulazi u neki fudbalski svet, do nekog deteta koje na primjer ima 13 ili 14 godina koje je već na pragu naših omladinskih selekcija, odnosno prve pionirske selekcije. Šta najviše vole da rade na treningu? Pa sam naš rad je koncipiran tako da je pre svega u prvom planu igra. Mi se trudimo da oni zaista dolaze na naše treninge srećni, da takvi još više odlaze. I znamo da je ta igra ono što moramo da podržimo kod njih. Apsolutno rad na samom treningu je prilagođen, opet kažem, svemu tome da oni se pre svega zabavljaju, a da naravno kroz tu zabavu vrše neku obuku fudbalskih veština koje će im trebati u nekom kasnijem periodu njihovog fudbalskog razvoja. Evo ovde na treningu možemo videti i devojčice. Da, vrlo smo ponosni na to. Moram da priznam da smo mi i dalje jedno okruženje koje je dosta onako zatvoreno gleda na te stvari. Ja sam imao prilike da pri promociji u osnovnim školama vidim taj neki feedback od strane devojčica koji je bio fenomenalan. Imamo nekoliko devojčica koje su nam se već priključile. Svakako čekamo još klinceza koje će nekako skupiti hrabrost da se pridruže našim treninzima i verujemo da je to svakako put svih nas da pokažemo da je fudbal i za devojčice, da je on jedan sport koji apsolutno podržava ravnopravnost u svakom mogućem smislu i naravno sve te naše fudbalerke se druže sa svojim drugarima i učimo ih da jednostavno i u nekim drugim sferama života imaju poštovanje jedni prema drugima i da jednostavno shvate da je sport upravo jedna stvar koja treba da ih spaja i da je zato toliko divan i toliko cenjen u svetu, a i kod nas, nadam se. I sada moram da te pitam kako se klinci ponašaju prema devojčicama? Pa mi se trudimo, da, moramo da pohvalimo naše fudbalere, da su oni zaista divni prema svojim drugaricama. Učimo ih i neke ovako lepe manire da moraju da pošto kad god njima treba neka pomoć na samom treningu. Tako da mogu sa sigurnoću da kažem da imamo velike džentlmene u ekipi. Da. Borice, tebi pomažu i tvoje kolege treneri, dakle treneri koje vode omladince, pionire, kadete? Svakako, moram da naglasim jednu ozbiljnost kluba u tom smislu da je pre svega predsednik Vladan Gašić pokazao razumevanje da ova sfera bazičnog fudbala zaista je zahteva jednu vrstu ozbiljnosti u tom smislu da stručni kadar bude pre svega kompetitivan za to što treba da radi. Mi se svi već imamo svoje zaduženje u klubu u smislu nekih naših selekcija, ali smo zajedno ovde, ja sam to na neki način prvi među jednakima, ali je divan spoj iskustva, divan spoj mladosti, divan spoj nekih stvari, znanja koje siguran sam da moje kolege naravno zajedno sa mnom mogu da prenesu ovim klincima i da u nekom trenutku dobijemo od njih upravo ono što želimo, to je pre svega dobre ljude, a nadamo se da će neki od njih biti spremni da odgovore zahtevima našeg kluba u budućnosti. Ajde sad iskreno da mi odgovoriš, kog trenera deca najviše vole?
Pa da vam kažem, ja mislim da su Igor i Peđe tu nekako dele tu neko prvo mesto, oni su zaista pokazali veliki entuzijazam sa njima. Deca se vežu zaista, oni su najiskrenije i mislim da svi mi imamo njihove simpatije. Vidite sami možda pre početka treninga, to su neke usluge koje mi njima činimo, tipa pertle i tipa neke stvari. Znači nisu to strogo fudbalske stvari i te neke sitnice upravo čine da ovaj naš svet Akademije fudbala Trial bude tako savršen. Da li je teško deci održati pažnju? Pa zahtevno je da vam kažem. Naravno, svi mi koji se bavimo ovom vrstom posla, mislim da smo privilegovani u smislu da volimo svoj posao i da se bavimo nečim što zaista predstavlja našu ljubav, ali isto tako oni su puni energije, vi morate tom energijom da odgovorite njima i... Ali opet to kažem, ta neka povratna informacija, povratne reakcije njihove koje dobijete, ta neke emocije čiste koje dobijete od njih su fenomenalne i to nam daje snagu da nastavimo dalje. Da li ima takmičenja među njima? Pa uvek, naravno. Takmičenje u smislu da se bude bolje svaki trening. Mi smo neko ko se zalaže da neki takmičarski zahtjevi ciljevi budu zaista minimalni u ovim nekim uzrasnim kategorijama, ali svakako da se trudimo da svakom sferi treninga oni se nadmeću međusobno, jer na taj način svakako poboljšavaju neke svoje sposobnosti i veštine. I tako da je vrlo zanimljivo našem treningu. Nadam se da ćete biti prilike da vidite to. Naravno, moramo samo da spomenemo da smo krenuli nekako skromno sa ovim. Sada već preko 50 deteta broji akademija. Tako je. Mi smo se trudili da ne idemo, znate kako, ta tema dečijeg fudbala i bazičnog je uvek nekako na granici prelaska u neke sfere koje su možda pretjerivanje u smislu komercijala i svega ostalog. Nama nije bitan, naravno da je nam bitan kvalitet, kvantitet i brojnost, ali pre svega da se svakom detetu zaista posvetimo. To dokazujemo i brojem trenera koji se bave njima na samom treningu, to dokazuje i terminima koje svakako oni dobijaju i pažnjom, tako da naravno raste sistem, to je sve normalno i očekujemo tek da u vrlo skorom nekom periodu dobijemo veće selekcije po godištima, da već ulazimo polako u neka takmičenja i da oni dobiju jednostavno celokupnu pažnju koja im je neophodna, ali je zadovoljstvo, zaista znamo kako smo počeli, znamo ja lično kad god me nije neki roditelj pozvao, zaista sam ponosan pre svega na klub koji predstavljam, jer znam da je uvek najbolji marketing ta reč u konkretnom radu koji se ovde pruža. I verujem da će to i u narednom periodu tek biti zaista na neki pravi način ispraćeno i da će biti za ponos našeg fudbalskog kluba. I evo, s obzirom da je vreme da treba da počne trening, samo još jedno pitanje, kada su treninzi i kako roditelji mogu doći do akademije i na koji način se obavesti o uslovima? Što se tiče termina, oni su, kao što sam već i rekao, ovde treniramo, znači, u sportskom centru Borac iz Bivolja, kad je naravno vreme to dozvoljava. Najavljuju evo u toku nedelje neko pogoršanje, ali naravno za sada je to tako. U ove nedelje, znači ponedeljak je ovaj današnji trening večerašnji, četvrtak je sledeći trening, u 7 sati uveče počinju treninzi. To će u narednom periodu biti tako, znači ponedeljak i četvrtak u 7 sati uveče, dok je vikend uvek prilagođen utakmicama koje se ovde održavaju. U pitanju su uvek prepodnevni termini, ove nedelje je to nedelja u 8:30 ujutru. Tako da, naravno, pozivam sve naše sugrađane da pozivam na broj telefona 065-244-5239, dobiju sve informacije koje ih zanimaju. Zaista svako dete je dobrodošlo kod nas, bez obzira da li ima neko iskustvo u fudbalskom treningu pre ove naše priče ili ne. Mi pre svega, kažem, opet se bavimo jednom širom pričom i širom slikom i nadamo se da će svako dete koje dođe kod nas biti apsolutno tretirano i deo jednog tima. Verujte mi, iskustvo koje evo govori i u dosadašnjem radu je svako dete koje je prvi put došlo kod nas zaista oduševljeno i da se oni pre svega mnogo lepo druže i to je naš ponos, a naravno svaki neki fudbalski kvalitet će doći u nekom narednom periodu. To je naš zadatak. Borice, hvala ti puno na ovom razgovoru, na ovim informacijama i naravno tu smo da se družimo i igramo. Tako je, hvala puno vama što ste došli, nadam se da ćemo i češće da se družimo na ovom našem terenu. Hvala naravno, puno. Hvala. I to bi bilo sve što smo vam spremili za ovo izdanje emisije Gumari. Družimo se i sledećeg petka u isto vreme i na istom mestu. Do tada svako dobro i prijatno.